zahvaljujući znanju iznetom u ovom poglavlju, možemo shvatiti telo, polje djelatnosti i poznavaoca tela, osobenu dušu i naddušu. Telo je polje djelatnosti i sačinjeno je od materijalne prirode. Telo je polje djelatnosti telo je polje djelatnosti i sačinjeno je od materijalne prirode. Osobena duša koja je utelovljena i koja uživa u aktivnostima tela i puruša ili živo biće. Ona je jedan poznavalac, a drugi poznavalac je nadduša. Naravno, trebamo shvatiti da su i nadduša i osobeno biće različite manifestacije svevišnje božanske ličnosti. Živo biće pripada kategoriji njegove energije, a nadduša kategoriji njegove lične ekspanzije. I materijalna priroda i živo biće su večni. To znači da su postojali pre stvaranja. Materijalna manifestacija nastaje iz energije svevišnjeg gospodina, kao i živa bića, ali živa bića su viša energija i živa bića i materijalna energija su postojali pre manifestacije ovog kosmosa. Materijalna priroda je bila apsorbirana u svevišnju božansku ličnost, Mahavišnu, i kada je bilo potrebno, bila je manifestovana posredstvom Mahatate. Slično tome, živa bića su također u njemu i pošto su uslovljena, osjećaju odbojnost prema služenju svevišnjeg gospodina. Zato im se ne dozvoljava da uđu u duhovno nebo. Ali s manifestacijom materijalne prirode tim živim bićima se ponovo pruža prilika da deluju u materijalnom svetu i pripreme se za odlazak u duhovni svet. To je tajna ove materijalne kreacije. U stvari, živo biće je izvorno duhovni delić svevišnjeg gospodina, ali je zbog svoje buntovne prirode uslovljeno u materijalnoj prirodi. Uistinu nije važno kako su ta živa bića ili viša bića svevišnjeg gospodina došla u dodir s materijalnom prirodom. Međutim, svevišnja božanska ličnost zna kako i zašto je do toga došlo. Gospodin kaže u spisima da su oni koje privlači ova materijalna priroda podvrgnuti teškoj borbi za opstanak. Ali trebamo s pouzdanjem shvatiti iz opisa iznesenih u ovih nekoliko stihova da su svi preobražaji i uticaji materijalne prirode koji se ispoljavaju kroz tri gune također tvorevine materijalne prirode. Svi preobražaji i raznolikosti živih bića potiču od tela. Što se tiče duha, sva živa bića su ista. Prakritim purušam čajva, vidyanadi bhavapi, vikaranš čagunanš čajva, vidi prakriti sambhavan. Trebaš shvatiti da materijalna priroda i živa bića nemaju početka. Njihovi preobražaji i odlike materije su tvorevina materijalne prirode. Neko već vidio ovakve naše? To su one rupičaste. Aha. Reklamiraju na televiziji. Okej. Popravljaju vid. Pa evo recimo, ja čitam ovako. A to je za blizinu kod tebe? Ne, to je univerzalno, nema dioptrije. Fokusiraju, da, nema dioptrije. Fokusiraju vid. To su dokaz. Možda probaš. Tako isto šastre fokusiraju vidi. Šastra Gyana Čakšuša. Šastre fokusiraju naš vid. I pomožu nam da shvatimo određene aspekte materijalne prirode. I različiti stihovi nas fokusiraju na različite fenomene prirodi, na različite aspekte materijalne prirode, različite pojave. I tako svaki stih je, da kažemo, polje za meditaciju. Svaki stih je jedna meditacija za sebe i
može se čitati iznova i iznova, može se diskutovati iz raznih uglova gledanja. Ako pogledamo Šrile Prabhupadove lekcije na različite stihove, on je na različite načine, na različitim mestima, je na različite načine objašnjavao jedan isti stih. I ja ponekad radim istraživanje gde jednu klijentu, izvadim iz Šrile Prabhupadovih lekcija jednu stvar i onda stavim u jedan fajl i onda možete vidjeti kako je jednu istu stvar objasnio Šrila Prabhupada na više različitih načina. To sam uradio sa stihom da Tenu Kabamsu sam ih šamana, koji objašnjava u 10. pevanju Šrimad Bhagavatama, objašnjava stav bakte prema patnji koji su trebali da prođu na tom svijetu. I tako studiozno proučavanje Šrila Prabhupadovih knjiga nam pomaže da, recimo, jednu temu obradimo jako dobro. Jednu temu shvatimo jako dobro. Postoji website koji se zove vanipedia.org gde su bakte već uradili istraživanje i sortiranje. Ja sam spomenuo to čini mi se prošli put. Sortiranje kategorije, 14.000 kategorija. Znači njihova ideja je da kako se kažu, kolektiraju, sakupe citate o svemu što je Šrila Prabhupada rekao. Da se može sve pronaći. Bilo koja tema. Šta god je rekao. Onda postoje te veće kategorije koje se zovu kišobran kategorije. I onda ima podkategorija. Ali te kišobran kategorije su veće. Recimo tu su, ne znam, teme veće kao što je duhovni učitelj, umne materijalne prirode, materijalna priroda, duša. Postoje podkategorije isto. I zajedničko proučavanje spisa, diskusija, jako pomaže da bakte shvate iz raznih uglova iste poente. Ovdje se opisuje da živo biće, da materijalna priroda i živo biće nema početka. Znači, materijalna priroda se ciklično stvara i uništava, ponekad biva upijena u telo Mahavišnova, ponekad se manifestuje. Dok je materijalna priroda upijena, onda sva živa bića koja nisu spremna da se vrate natrag kući Bogu, ostaju stopljena u telu Mahavišnova u uspavanom stanju. I onda kad se materijalna priroda ponovo manifestuje, dobijaju telo u skladu sa njihovom karmom ili sa njihovim evolutivnim nivom. Znači, verovatno je da smo mi jako dugo u materijalnom svetu, da nismo novi tu i da smo se rađali jako puno. I šastre opisuju detalje naš položaj u univerzumu i našu priliku da nadiđemo materijalno postojanje. Materijalno postojanje je jako privlačno za uslovljena živa bića, zato smo i došli tu, da budemo privučeni materijalnom prirodom, da budemo privučeni materijalnim odnosima. I ta jaka vezanost drži sva živa bića u materijalnom svetu. Sad, ima puno koncepcija u duhovnom životu, u raznih procesa i baš mi jedan bakta u Zagrebu rekao da je probao sve živo da nađe požubu i jednostavno ne ide. A koliko godina? Nemoj da me pitaš. Nemoj da pitaš, se možeš kasnije pitati. Znači, ako neko zaista želi da se oslobodi okova materijalne prirode, ta osoba mora da nađe proces koji je snažan, koji je veoma jak. Recimo, ljudi praktikuju jogu. Ja idem po yoga studijima i vidim da ljudi nisu zadovoljni, da nešto nedostaje. Onda kad imamo kirtan ili kad pričamo direktnije iz Bhagavad Gite, vidim kako se ljudi bude, kako postaju radosniji, kako postaju radoznali,
kako dublje razmišljaju. I zato vidimo da vakte koji rade jogu grade mostove za ljude do bhakti joge. Recimo kako se zove Atmananda? Atmananda Prabhu, ja nisam bio na njegovom seminaru, čuo sam jedan seminar iz Pule, snimak, ali ono što sam pogledao, što sam mogao da vidim da radi, je da radi vezu između hatha joge i bhakti joge. Jedan most gradi. I zato tajna uspjeha u ovom životu je ta veza. Znači ne odbacivanje, ne... Kad početnik dođe u duhovni život, onda iz straha da ne padne, iz straha od materijalne energije, počne sve da odbacuje, počne da pljuje po svemu. Specijalno po stvarima za koje je jako vezan. I onda napravi gomilu uvreda i drugima, i sebi, i ne znam, materijalne energije. Umjesto da shvati da je sve Krišina energija, da se sve na neki način može uklopiti, povezati, uključiti u službu Krišne. Mi, jednostavno, jedan od simptoma početništva je fanatizam. Osoba je totalno fanatična i jedan od simptoma početništva je da mi smo najbolji. Ovo je jedini proces. Niko ne može doći do Boga osim kroz ono što ja radim. A to što on radi isto nije možda baš to. Ono što je dao duhovni učitelj, što je dao Šrila Prabhupada, nego neka verzija toga ili neki pokušaj da se to radi. Šrila Prabhupada je uključivao, on je, kako bi rekli, all inclusive. Sveobuhvatno. Sveobuhvatno također, sveobuhvatno, sve uključujući. On bi uvijek rekao, ako ne možete da pevate Hare Krishna, pevajte vaše molitve ili ime Boga iz vaših spisa. Uključivao je sve ljude. Rekao je za sve religije, za svakog. Ako čitamo šastre, priču o Dhruvu Maharadžu, vezanost. Dhruva je bio vezan za nešto, za jednu ideju. Jako vezan. Guru je pokušao da mu propoveda visoko. Vjerovatno imate to iskustvo, ili na samima, vama samima, ili da ste vi propovedali nekome. Dođe neko i propoveda vam od ozgo i vi kažete super, a ovo je daleko od mene. Ili vi probate nekome da propovedate visoki standard, a ta osoba kaže ja to ne mogu da slijedim. Ili se razočara i ode, bez da išta kaže. Zato je jako važno vidjeti neku vezu, neke mostove, vidjeti kako se stvari mogu transcendirati, kako se stvari mogu pročistiti, kako se stvari mogu uključiti u službu Krišne. Evo jedan ekstremni primjer iz knjige Učenja kraljice Kunti. To je u stvari primjer, jer ta knjiga je napisana kombinacija stihova i komentara iz 8. poglavlja prvog pevanja Bhagavatama plus lekcije na te stihove. I Šrila Prabhupada kaže, čak i alkoholičar koji pije vino, ako on misli ovo vino je Krišna, napredovaće. Jer Šrila Prabhupada kaže u tom objašnjenju da u širem smislu rasoham apsukanteja iz 8. stiha 7. poglavlja Bhagavad Gite znači ja sam tečnost. Rasoham apsukanteja znači ja sam ukus vode. Ali Šrila Prabhupada kaže u širem smislu to znači ja sam ukus tečnosti, a vino je tečnost. Sad ja ne preporučujem vino kao tečnost. Nemojte pošto mi shvatite da kažete džaj, a Krura je rekao na Facebooku kao ono šokantna izjava Gita Koučara Krure da možemo piti vino i pročistiti se. Ljudi kažu u vinu je istina, vino veritas. Vino je Isusova krv. Ili pi vino za krv. Ja sam to u svojoj porodici čuo od oca, moj otac prikrsti se nego što pije vino i kaže to je dobro za krv. Kad sam bio mali,
kad sam bio mali, onda su mi davali čašu vina za krv. Da se poboljša moja krvna slika, bio sam anemičan. Znači, mi ne želimo da iskrivimo proces ili da promovišemo devijaciju kao standard, ali činjenica je da je milost Boga toliko velika. Recimo, neko je rekao, ne znam tačno ko, moram da nađem autora, neko je rekao Božja milost je veća od njegovih pravila. Božja milost je veća. To je jako važno. Specijalno u Kali Jugi gdje su svi toliko degradirani. Vidimo koliko je nama teško da praktikujemo proces i koliko se borimo, učimo. 30 godina pokušavamo. Nije lako. Ali ima nade, zato što ako samo shvatimo da je Božja milost veća od njegovih pravila i da na neki način, Šrila Prabhupada, ako ima jedna knjiga, zove se Personifikovana briga. To je knjiga o Šrila Prabhupadu sa primjerima njegove brige za bhakti. I u njoj možemo vidjeti isto i na web sajtu Vanipedia, možemo vidjeti da koliko je Šrila Prabhupada brinuo kad bi neko otišao. I koliko radi aranžmane da se osoba vrati. Jedan bhakta je rekao, ja ne mogu u ovom hramu, ne mogu s tim predsjednikom hrama. On je rekao, dobro, idi u drugi hram. Idi u drugi hram. Onda bi on išao u drugi hram i rekao, ja ne mogu ni ovdje. Šrila Prabhupada, hoću da ode. Ja ne mogu ni ovdje, hoću da ode. I Šrila Prabhupada bi rekao, ako ne možeš nigde, dođi i živi sa mnom. Nemoj da odeš. Samo nemoj da odeš. Kad bi neko otišao, onda bi Šrila Prabhupada jednostavno uradio sve što je moguće da ga vrati. Isto tražio bhakta. Ima jedna priča koju sam čuo sad u Zagrebu od Šridama i Kišori, bračni par iz Čaupatija koji su 20 godina mentori, brinu za bhakte. Imaju veliki broj bhakta pod svojom brigom, mislim oko 30, možda 50. Vrlo fini bračni par sa ima djevojčicu. Inače su oni biznismen, ona je doktor u Bhaktivedanta bolnici. I oni su ispričali priču kako je na jednom velikom festivalu Šrila Bhaktivedanta pitao gdje je jedan učenik koji je otišao. I oni su rekli, pa ne znamo, potražit ćemo ga posle festivala. On je rekao, ne, ja ne želim ovaj festival dok ga ne dovedete. I onda je odmah, svi su čekali, odmah su poslali jednog sanjasija da nađe tog bhaktu. I on nije znao šta da radi, pošto je taj bhakta bio povezan sa satovima, popravkom satova, onda su tražili po tim sajđenicama i pronašli su ga, radio je sajđenici. I rekao je, Guru Maharaj hoće odmah da dođe. Kaže, ja? Zašto ja? Ja sam beznačajni bhakta. Kaže, Guru Maharaj ne želi da započne festival, ogroman festival, došlo na 1000 ljudi, ne znam, otvaranja nekog hrama, ako ti ne dođeš. Jer Guru Maharaj je rekao da prolijemo na 100 litara krvi da jedan bhaktu napravimo i ako neko ode, to je veliki, veliki neuspjeh. Znači, zato mi želimo biti prema sebi, isto prema sebi, nekad smo prestrogi, ali želimo prema biti sebi u zdravoj meri striktni, a prema drugima fleksibilni, tolerantni, strpljivi i jednostavno hrabriti svakog, biti naprijed. Ljudi dođu i, ne znam, iniciraju se i dođu kod gurua, ne znam, par i kažu ne možemo da sledimo. I onda guru kaže, probajte da smanjite ili mantrite više ili pokušava na bilo koji način da ih zadrži, da ne odu i da se ne osjećaju odbačenim iz društva bhakta. Ali mi imamo tendenciju da osuđujemo ljude, da odbacujemo ljude, da etiketiramo ljude i na taj način da im otežamo i onako težak put. Mi ne želimo da podržimo devijacije i da
utemeljimo neke nove šastre sa novim nižim standardima. To ne želimo, ali ne želimo ni da ljude obeshrabrimo ako imaju poteškoća, ako posrću, ako ne mogu da slede određene stvari. Želimo da ih ohrabrimo da ostanu u procesu i da razviju više ukus i da znaju da imaju podršku u društvu Bakti. To je jako važno. I zato kad čitamo šastre, onda vidimo koliko je ovo velika filozofija, koliko je percepcija opisana u Giti veoma široka, govori se o našoj večnoj egzistenciji. Recimo, ja eto zadnjih 3-4 godine poprilično intenzivno pokušavam da pomognem Baktama da primene principe uspeha iz Bhagavad Gite na svoje svakodnevne probleme. I recimo, ako bi neko došao s problemom ja sam požudan, i ako pogledamo ovaj stih, možemo vidjeti da ako on počne da meditira na to da je večan, onda već ta energija se smanjuje. Ako shvati da je večan, ako shvati da je pun blaženstva, a požuda nije blaženstvo, materijalna požuda nije blaženstvo, ona zapravo vodi u još veću uslovljenost, još veću prekrivenost materijalnom energijom. U 4.4. kao što znate rečeno je da je požuda kao vožđe, a ljubav, čista ljubav prema Krišni je kao zlato. Onda je rečeno ne možeš da izlivaš vatru, vodu na vatru i da očekuješ da će se ona razbuktati. Zato razumevanje našeg večnog položaja, razumevanje našeg identiteta, večnog identiteta i naše izvorne prirode pomaže da se oslabi utjecaj materijalne energije, da se oslabi utjecaj guna materijalne prirode. Nekad je nekome jako teško, možda ima lošu karmu, jako mu je teško da se kontroliše, kontroliše tu energiju i onda ono mora da postepeno se oslobodi, da se pročisti. Nekad, ne znam da li imate to iskustvo, ja sam vidio neke, ja ne znam da li sam ja imao, ne mogu se setiti da sam imao, ali znam bakte koji mi kažu, ja moram malo se odmorim od bakti ovih. To je poznato. Kao, malo se odmorim od sadana, da se odmorim od svega. A sad možemo reći, to je zato što nemaš ukusa, to je zato što ne shvataš da je to osvežavajuće, svjesnost Krišna osvežavajuće, itd. Ali čovjek može reći, moguće da je to tako, ali ja nisam na tom nivou, ja nisam to spoznao. I ja trenutno mi treba odmor od bhakti yogi. Ali ta osoba ne znači da nije iskrena. Ako neko ne može 24 sata da misli na Krišnu, ne znači da nije iskren. Ali kad dođe taj sat ili ne znam, 10 minuta, kad misli na Krišnu, onda je to vrlo iskreno i fokusirano i osoba u tih 10 minuta pravi veliki napredak. Zato što ima iskrenu želju. I onda se ta vatra predanog služenja, ta vatra devocije, ta vatra entuzijazma za predano služenje se povećava kroz dobrovoljno predano služenje. Špalteno to je prezor. Znači, raspirati tu slobodnu volju osobe, a ne ugušiti osobu i pokazati joj kako je totalno nesposobna, nekvalifikovana, degradirana i beznadežna. To nije propovedanje, to nije služba, to je suprotno, to ne pomaže ljudima. Zato bhakta koji je samilostan, on će naći načina da ohrabri osobu, da je zadrži, da je ohrabri, da je zaštiti i da može da nastavi dalje. Ja srećam zaista iskrene ljude koji iskreno vole Boga, ali jednostavno na tom evolutivnom putu su došli do tačke, do određene tačke gde jesu i imaju privlačnost prema Bogu, ali ne mogu sve slediti. Jednostavno ne mogu sve slediti.
previše im je, to je prejako za njih, previsoko. I onda treba naći načina da se očiste te tendencije, da se uključe u službu Krišne, možda snažne želje, i što je moguće efikasnije, efektnije, što je moguće bolje. I tako da jednostavno ima za svakog put, ima za svakog način. Hare Krishna. Znači, za nas isto, zašto smo mi okrutni sa drugima? Zato što smo okrutni sa sobom isto. Ja ne kažem da treba biti popustljiv sa sobom. Treba naći neku zlatnu sredinu, ne previše popustljiv, ne previše striktan. Ali onako kako smo sa sobom, manje više imamo tendenciju da se ponašamo sa drugima. I onda nemamo tu širu viziju koju daju šastre. Ako neko stalno čita šastre, on uvijek ima u svom mentalitetu reč nada. Uvijek ima. Zna da za sve postoji nada. Dođe neko beznadežan, dođe neko znemiren. Bhakta koji poznaje šastre, on zna da postoji nada za svakoga. Zna da postoji nada za svakoga. Zato je važno upiti ili oprimiti raspoloženje ačarija. Daću još jedan ekstremni primjer, drastičan primjer. Šrila Bhaktisiddhanta Sarasvati je rekao da u Vrindavanu treba biti jedna soba za pušače. Zato što ljudi dolaze iz materijalnog sveta na hodočašće i oni ne mogu da ne puše po 5-10 dana. Znači, to se zove razumni aranžman. Razumni aranžman. I vi možete reći, pa kako, pa to je uvreda. Znači, Bhakta koji je kockast i fanatičan, on će reći, to je uvreda. Znači, Maharaj šalje goste u pakao kroz pušionicu. Šta? Maharaj, Bhaktisiddhanta Sarasvati Maharaj šalje hodočasnike i goste koji dolaze na sveta kroz pušionicu u pakao. Pa, Bhakta početnik može tako protumačiti i reći kako to možemo da odobri. Ali to je onaj klasično kockast način da se to vidi. Bhaktisiddhanta Sarasvati je to vidio drugačije. On je video, oni će pušiti sat vremena, možda dnevno u ovome, kako se zove, u Vrindavanu, ali od ostalih, 16 sati budnog svog stanja, čak i spavanje na svetom mjestu je služba. Znači da računamo 23 sata će biti ogromna dobrobit i pročišćenje. Znači 23:1. Kako je to milostiva vizija? Milostiva vizija posjeda svetom mjestu. Pušimo u Vrindavanu. Zato kad vidite nekog da se muči, ili kada je vama teško, onda odite kod nekoga s kim možete pričati, neko će vam dati nadu. Ima nade. Krišna može sve. Jedan Bhakta mi kaže, ja ne znam kako da ja ne znam kako da se oslobodim uslovljenosti. Ja kažem, ne možeš sam. Krišna radi čuda. Jedno od najvećih čuda za mene, koje Krišna napravi u mom životu, da sam ja još tu. Pogledajte materijalni svet, kako je privlačan. Toliko ima privlačnih stvari. Mislim, to je Krišnina energija, Maja, materijalna energija. Ona može da se napravi da je tako privlačna da bude neodoljiva. I to je ono što mi doživljavamo. Doživjeli smo neodoljivost Maje, neodoljivost materijalne energije. I on samo ono kao droga. Međutim, spiritualna energija je jača od te materijalne energije. Nekad nas totalno preplavi ono, Krišna, šta da radim, poludeću. I onda dođe neki psiholog i kaže,
budi to što jesi. A šta sam to ja? Kažu, budi to što jesi. Sreo sam ljude ovako na putovanju i kažu mi, budi to što jesi. Kažu, ali šta sam ja? Ja koliko razumem, ja imam dva ja. Jedan je uslovljeni ja, a drugi je ovaj što aspirira za oslobođenog ja. I sad, koji da budem ja? Ako kažeš da budem uslovljeni ja, onda moja aktivnosti će me još više usloviti. Ako mi kažeš da budem oslobođeni ja, to se i trudim, onda je to put koji zahteva borbu. Iskrenost, svestan napor, molitvu, predavanje, druženje sa baktama, padanje u prašinu, lotosovih stopala široka opada, valjanje u toj prašini, uzimanje utočište Krišne i Krišne čistih bakta, uživanje utočište Svetog Igmana. Mislim, ja se sjećam, daću vam jedan biznis princip koji može se primeniti na naš uspeh u duhovnom životu. A to je, on se zove Partenon. Se zove Partenon, ono sa stugovima u Hrvatskom. Partenon. Postoji daska za skok u vodu, pristup biznisu i životu, daska za skok u vodu i Partenon. Znači, daska za skok u vodu je kad imate samo jedan izvor prihoda. I kad on nestane, vi ste U vodi. kako se kaže kod nas, bankrotirali. Švorc. Znači, tup, daska, znači samo jedan izvor prihoda. Oni koji imaju samo, ne znam, u biznisu, samo jedan izvor prihoda, ili pojedinac koji samo zavisi od svoje plate, a nema neke rezervne izvore prihoda, on je u rizičnoj situaciji. Jer ako to nestane, šta on? Partenon ima puno stubova. Ako se jedan slomi, još uvijek drži onu konstrukciju. Znači, ne znam, 10-ak stubova, 20-ak stubova. Tako isto kad čovjek ima razne izvore snage, razne izvore, recimo za financije, razne izvore prihoda, za duhovni život, razne izvore snage. I ja sećam kad sam počinjao s Bhakti Yogom, Bhakti su mi slali iz Amerike, iz engleske brošure, Back to Godhead magazine, Šrila Prabhupada kasetu sa njegovim mantranjem, Šrila Prabhupada kaseta sa njegovih par lekcija iz New Yorka, džapu, onda incense, polovnu Bhagavad Gitu i čak Mahaprasadam u koverti. Malo, ali slatko. Mahaprasadam u koverti. Svašta su mi slali. I onda ja kad čitam, gledam, treba prakticirati 9 procesa, ja tad nisam ništa znao, bio sam nov. Ja kažem, pa, znaš šta, ako ja želim da to bude moćno i efektno, ajde praktikuju svih 9 odjednom. Ja nisam mogu svih 9, ali nekoliko. I šta sam radio? Prvo, pripremio bi nešto, ili ponudio, usta nisam pripremio, sam glavno meni, ne pripremio ništa, nego voće bi uzeo, ponudio bih, naseckao, onda imao sam sliku Krišna na jednoj brošuri, radni Krišna, džapu, otvorio Back to Godhead magazine i sve sam to radio odjedno. Čitao Back to Godhead, jeo, mantrao i gledao sliku. Mislio sam ovako sa 5-6 odjednom, to će biti puno moćnije pročišćenje i brže. Tako isto, ako mi imamo problem, recimo oko tog požuda, i ako se uhvatimo za nekoliko tih procesa, mantranje, prasadam, kirtan, čitanje, druženje sa baktama, onda možemo osjetiti, ja verujem, da ta energija se smanjuje. Jan Bhakta mi je rekao, Jan Bhakta Splita mi je rekao da ljubav smanjuje požudu. Recimo, ja ne znam da je to moguće, nisam probao. U materijalnom svijetu nema ljubavi. Ne, ljubav koja nije požuda. Znači, ljubav prema duši, ljubav prema toj osobi koja je u materijalnom tijelu. On mi je dao jedan primjer, moram da pitam malo više o tome, da li je to samo jedno bilo ili... Dao mi primjer da
Ne znam da li on nekog zagrlio ili nekoga zagrlio, ali to nije bilo požudni zagrljaj. I da je inicijalno bio požudan i da onda taj dodir neki ljudski je doveo do toga da sam smirio se. Sad to može zvučati čudno, ali ako je to moguće, znači, taj zagrljaj nije bio sa idejom da se raspiri požuda ili da se dođe do, ne znam, nekog akta, nego to je, bila neka ljudska naklonost, želja da se pomogne osobi da se smiri od uznemirenosti tom energijom, materijalnom energijom, požudu. I ako čovjek može da nauči, recimo ako neko je oženjen i tako dalje, ako može da nauči da bude zadovoljan sa zagrljajem, da ne ide dalje, onda ne mora se uplići u grešne djelatnosti. To je vrlo revolucionarna misao i radikalna misao. I treba će vremena... I sadržajno da te maju u sebi. Kako? Ne, ali dobro, u redu, ti možeš uzeti tu hard line, kako se kaže hard line? Što kažeš? Hard line. Hard line. Tvrdu liniju ili kako bismo to rekli? Pa prešla. Misliš šta hoćeš da kažeš? Pa, taj fanatičan stav. Striktnost, tako. On kaže, ali sadrži elemente maje, znači. Međutim, ono što je moja poenta je da ne možeš zahtevati najviši nivo od nekoga ko nije na tom nivou. Znači, govorimo sad o tome kako da ljudi koji imaju teško, a koji su iskreni, kako da oni transcendiraju, sublimiraju tu uslovljenost. To važi i za tebe i za mene, ne samo za njih. Ista ta stvar. Znači, mi moramo da nađemo most, taj most. Ali moram da kažem da mi se čini da je to pogrešan način razmišljanja. Ne možemo tako malo zadovoljimo čula i kao ona će da budu smirena. To nije moguće, to što Prabhupada objašnjava. Samo malo, možemo diskutovati kasnije, nisam završio lekciju još. Izvinjam se. Čeno je palena paričijate o efikasnosti nečega, o efektnosti nečega se sudi po rezultatima. Znači, šta se dešava u našem pokretu? Ljudi zauzmu vrlo strogi stav prema sebi, prema praktikovima. Varnašrama nije dovoljno razvijena. Parovi ne dobijaju savjetovanje dovoljno, da ne znaju što da radi i kako da se odnose jedan prema drugom, u super. I onda imamo fenomen, kako se kaže, fenomen pretvaranja, fenomen lažnosti. Licemer. Spolja gladac, a iznutra? Jadac. Tako je. Jesi ti najstariji ovdje da ti jedini znaš za tu izreku? Ovo drugi možda je vruće. Znači, recimo ja razgovaram nekad sa mladeđima, sa ženama koji mi kažu onaj brahmačari se folira. Ona kaže, ja tačno znam kad vidim muškarca u oči dalje brahmačari od njih. Tačno znam kakvu on meni vibru šalje. Ja sam brahmačari, on ljuti se na žene. Vređa ih. Znači, mi možemo imati lažni pokret, gde lažemo jedni druge i pretvaramo se i našminkamo se super, našminkamo se u brahmačari odjeću sa tilakom, obrijanom glavom, skoro je skalp skinut. Sija se. Ekstatično plešemo u ketanu. Ja se šalim kad sam bio u Engleskoj. Postoji jedan ashram u Iskonu, zove se Brahmačari Playboy. To je brahmačari koji ne želi da preuzme odgovornost, ali želi uživati sa ženama. I onda kad dođu inteligentni ljudi u ovaj pokret, senzitivni ljudi, ili isto, pročišćeni ljudi, ljudi koji su iz prošlog života prakticirali, koji već su jako spiritualni, dođu u Iskon i kaže, ovdje 75% se foliraju. Ljudi vide. A mi mislimo, sad ćemo mi njima reći. Oni su intelektualci u Maji, ne znam šta. Međutim, ljudi vide kroz
Ili možemo biti pokret koji se pretvara da je super, pretvara da je transcendentalan, ili shvatiti da svima trebaju mostovi. Da svima treba način da postepeno se pročiste. Vrlo je, možda je najteže u životu biti iskren sam sa sobom. I vidjeti, ok, gdje jesam, šta trebam da radim, tako da. Ja ne obeshrabrujem napor da se radi strogosti, da se osoba da pogura sam sebe, koliko može napred, ali istovremeno treba, Šrila Prabhupada kaže u Bhagavad Giti, ne možemo se pročistiti naglo, odjednom, nego je potrebno postepeno. Znači vidjeti šta je to postepeno, a da bude vjerodostojno, a da ne bude neka devijacija. I onda onda je jednostavno razgovor sa ljudima, otvoreni razgovor, da se oni ne boje da kažu nešto, da se ne boje da imaju problema, da se ne boje, da ne mogu da slede, da mogu reći mentorima, da mogu reći onima koji brinu ili autoritetima i da neće biti osuđeni, obešeni ili giljotinirani. Da će naići na razumevanje. Nekome će pomoći da mu se kaže to ti je čista maja, predaj se Krišni. Ali ne svakome. Nekim ljudima to ne može pomoći. Oni ne mogu to da prihvate, da shvate. I on treba vidjeti šta za njih možemo uraditi. Kako njima možemo pomoći da naprave prvi sljedeći korak. To je samostalnost. To je po meni ekspertiza u propovedanju i vođenju ljudi. I onda, ako ti imaš iskustvo sam sa sobom, ja sam radio na sebi, drugi su mi pomogli, imali su razumevanja, pomogli su mi da se pročistimo. Jedna od stvari koja me najviše inspirirala za Bhakti jogu je kad sam došao prvi put u hram u Zagrebu i predsjednik hrama mi rekao ne moraš da se pridružiš. Mislim, ne moraš da dođeš odmah da živiš u hramu. Jer bilo je vrlo malo Bhakta. Vrlo malo Bhakta je bilo. I onda oni su, svako ko je došao, mogli da teraju da se pridruži. Svako ko je došao, mogli su teraju da se pridruži. I oni su vidjeli da sam jako zainteresovan, čak sam uzeo 30 knjiga da odmah delim, jer sam htio da ih delim. Rađa Vidya i Šopanišad. I on kaže, ne želim da te prisiliti da se pridružiš, ali nas ima malo, ovdje ima mesta, kuća je fina, lepo grejanje, podno grejanje. Tad je bio negde februar ili mart 83. I... To je bilo Dubrovnik. Da. I onda on kaže ti, ako si inspirisan, možeš da nam se pridružiš kako želiš. I praktično mjesec dana nakon toga ja se pridružim. Ali meni kao nekome koji ima takav lažni ja, kad mu nešto kažeš, on zaimet neće, to me jako inspirisalo da mi daje prostora, da mi slobodu do odlučivanja, razuman je, dao mi je neku čorbicu ili juhicu i jednostavno dao mi još nešto čovjek vremena i to me inspirisalo jako. I onda sam kući mantrao puno i puno nudio, prevodio nešto back to Godhead, obilazio prijatelje. Bio sam to inspirisan, dok mi se prelila čaša spoznaje, da sam rekao ja moram da probam hramski život. Ovo je tako dobro, kako je tek u hramu. Tako da ove godine slavim 30 godina kad se pridružio. To je jubilej. Dobro ime. 3 banke. Već je prošlo? Je, 20. marta. A nije puno prošlo, mislim. Treba da napraviš neki festival. Da, neku tortu da častim. Ko pravi tortu ovdje? Ko je najbolji torta ovdje? Krempite, šampite. Mogu da naručim jednu tortu za Bhakti. Ili ako se vratim za jedno 2 tjedna, možemo nešto veće napraviti, ne samo tortu, nego nešto sitno, nešto krupnije. Vidjet ćemo, uglavnom,
čitanje svetih spisa nam pomože da steknemo tu širinu, da ne budemo ovako, kao konj. Samo ovako gleda, kao I obično onaj ko ima takav konski, kako se to zove? Ular. Ular? Amovi, ular? Ne, ne znam kako se zove. Ular se zove. To je na oči, onaj zaštitnik. A to je ular. Ma nije ular. To je ovo. Kako nije? Dobro. To su kajiševi koji se stavaju konjom. To ide na glavu pa ima onaj zaštitnik. Samo malo, nije važno ko je pravo, nego šta je pravo. Kao supčani Šta je naučar. pravo? Pa ona dva kapka. Supčan naučar za On konja. ima oči sa strane. Onaj ko je ograničen u svojoj percepciji, u svom stavu, u svom pristupu, koji je tvrd, nefleksibilan, uvek se desi da slomi nos, da razbije glavu. Znači, pogledaj šta se dešava tokom istorije čovečanstva, istorije duhovnog života. Svi fanatici se sprže nakon što su pržili drugi. Biblija kaže, prži i bit ćeš pržen. Zakon akcije i reakcije. Sudi i bit će ti suđeno. Nekom je da, kad sam bio u Virovitici, onda jedna matađica se seća, pre 14 godina, Hinisuta Prabhu je držao lekciju i pitao je mene, koji sam bio u publici, onako skrušen, malo tužan, pitao me kako si na kružan. Ja kažem, Hinisuta Prabhu, ja sam spržen. A on kaže, nemoj da uživaš u tome. I onda smo se šalili da imam parampara, spržen, od sprženog, sprženog, od sprženog. Bio je pržen, a sada prži druge. Tako se svi pročišćavamo. Onda smo se šalili nešto u Zagrebu. Da ako vidimo ljude kao čiste, onda ako neko želi da čuno uživa sa vama, vi kažete, pa neću da prljam tvoju čistoću. To je malo teže progutati. Ali istina je, mislim, ako je dživa izvorno čista, onda ako mi se upustimo u grešne aktivnosti s tom osobom, ako postoji ta uzemna magnetna privlačnost, onda mi prljamo čistoću od druge osobe i na neki način smo prepreka na putu ka Bogu. E sad, Šrila Bhaktisiddhanta je rekao, možeš imati na 100 dece, ako ih možeš izdržavati. Znači, možeš imati seks, za stvaranje dece, ako se možeš pobrinuti za porodicu. Za ljudi Kali Juge to je vjerovatno jako zvuči nepraktično, nemoguće i tako dalje. Ali to je ono što su Ačarije rekli. Ačarije su im dali visoke standarde i onda ako god neko može, svako može da stremi ka tome. I onda treba vidjeti. Neki bakti su mi rekli, u stvari, jedna starija matrica se rekla, ona kaže, ako, na primjer, ne znam, postoji emocionalna razmena, ne znam, između muža i žene i neke sitna uživanja, kao što su, ne znam, razmena poklona, možda kod zagrljaja, izlasci i tako stvari, onda ta grup može da zapravo nije toliko jaka. I onda je lakše se s njom kontrolirati i baviti se s njom. Ali kad je neko totalno frustriran, nema vremena da priča sa mužem, sa ženom, sve je ta pasija non stop, onda ta želja je puno jača i dolazi do lomova i kršenja principa i frustracije i svađanja. Znači, moja poenta je, treba
naći načina koji je vjerodostojan, ali nije pretežak za osobu, koji je postepeni put. I onda na taj način možemo optimizirati progres svakoga, pomoći svakom da napreduje. Kad imate s nekim da pričate otvoreno, onda možete reći, ja pitam ljude da pričaju o sebi, da pričaju šta ti osjećaš, ko si ti, šta osjećaš o sebi, šta osjećaš u sebi, kako se s time baviš. Kad neko može da priča, onda mu je lakše. Čim svesnost je početak promene, svesnost o nečemu. Ako smo svesni, ja im tu osjećam neku energiju. I sad, šta je to? Mislim, jesam ja ta energija? Um mi kaže, a znaš šta? Ako ne zadovoljiš tu potrebu, poludećeš. Moguće, ne znam, kundalini. Kažu da kundalini ubija. Ali proces svesti Krišne je toliko moćan da on pročišćava sve. Znači, proces svesti Krišne može pročistiti naše materijalne želje, može pročistiti naše materijalne navode, jer ti navodi nas neće odvesti u duhovni svet. Šastre prave jasnu razliku. Neko može reći, samo se baci u vatru i pročistit ćeš se, pošto vatra pročišćava. Međutim, šastre to ne kažu. Baci se u vatru čunog uživanja i pročistit ćeš se. Ako se baciš u vatru čunog uživanja, onda to ti kao izlivanje ulja na vatru. Znači što više stavljaš ulje, to više gori vatra. I nikad nije dosta. Onda postoji taj princip praviti marga, gde toliko uživaš da se totalno spržiš i više ti nije ni do čega. I onda si neko vreme kao odvojen. Međutim, Prabhupada nas i nije učio pravriti margi, on se učio nevriti margi. Ali nevriti mora biti opet dozirano i balansirano. Moj prehrambeni guru uči sirovu ishranu. I jedan bhakta mu je rekao, Prabhu, jeste, može biti zdravlje i to. Ali mi smo sve ostavili. I to je jedino još što nam je ostalo u čuvom životu. Nemoj to da nam uzmeš. A njegova ideja je za zdravlje. I ja sam vidio da je jako pozitivno na moj zdravlje uticao. I on isto kaže da Prabhupada je dao nivoje, što je dobra poenta, što Prabhupada je dao nivoje. Recimo, u početku je rekao, jedite jako puno, posle je rekao, malo smanjite, pošto nije dobro previše jesti, onda nije dobro previše jesti slatko, dobijete diabetes. Bio sam na skeniranju, kod Upanande Prabhuva ima jedan jako suptilni aparat koji je jako skup, i stavim ga na uši i može da vam otkrije sve životne vrste bolesti. I jako je, mislim da sam jako zdrav, otkrio mi je 4 itisa. Artritis, diabetes, onda zapaljenje nekog organa unutra, onda još uvijek imam nešto u grlu, neko zapaljenje, što me šoskoplja vučem pre 2 meseca. Artritis u kuku i tako par stvari. I onda ja sam razmišljao, ljudi me pitaju kako si. Ja ovo kažem dobro, kako te, pitaju me, sve što sam stariji, ljudi me sve češće pitaju kako zdravlje. I ja uglavnom kažem dobro, jer stvarno se poprilično dobro osjećam. Ali zapravo stanje materijalne egzistencije ne može da bude dobro. I ako imaš dobar aparat da otkrije šta ne valja u tom sistemu, možeš otkriti različite itise. I to ozbiljne itise. E sad, taj isto je aparat presenzitivan. Recimo, ako se najedete, šampite i krempite, što se desilo meni, on može da vam kaže da imate diabetes. Tako da, zavisi šta ste nedavno jeli isto.
koliko će on primetiti neke stvari, ali bez obzira na to, opet ima tu moć da otkrije ili počne simptome ili nešto što se već razvilo. I možemo vidjeti da ovo telo nikad nije u savršenom stanju, u savršenom zdravom stanju. Možete imati savršenu dijetu i sve. Znači, to je priroda materijalne egzistencije i to piše u šastrama isto. Ljudi žele savršenu udobnost za telo. Danas ima toliko tih health and wellness programa. Idete na retreat i onda vratite se novi, skroz obnovljeni emocionalno, financijski, ili imate financijsku strategiju, spiritualno i zdravstveno, fizički, da. I onda čovjek misli, kako? Ali je lep ovaj svet, onda je potok, ovdje cvet. I, kako se kaže, uzmi sve što ti život pruža, danas je cvet, sutra ruža. Uživaj dok možeš, uživaj dok si mlad. Jer nemaš pojma šta će biti sutra. Prah si i u prah će se pretvoriti. Stoga uživaj bez odgovornosti. I onako nema ništa. To je moćan izgovor. I onako nema ništa, i onda sada zgrabi sve što možeš. I obično ono što ljudi grabe, mi znamo što grabe. I na taj način se produžuje uslovljena materijalna egzistencija. Šastre nam daju širinu, šastre nam daju perspektivu, šastre nam daju ideje, alternative. Znači, ako ikad se nađete u situaciji da ste skroz ono kao, šta sad radim, rudeću, Božu, da ne znam šta, samo se setite principa Yukta Vairagya. Yukta Vairagya znači uključivanje svega u svojom Krišne, preusmeravanje energije, sublimacija energije, pročišćenje. Znači ne možemo uništiti tu energiju, samo možemo preusmeriti i uključiti. Sjećam se jednom... Sam smo. Ok, sjećam se jednom... Hoćemo svirati još. Imate arati ili kako? Utrkom imate arati ili... Uveče. Ne. Ovo možemo samo... Imamo kirtan. Kirtan, ok. Sjećam se jednom, malo mi je bio uznemiren, požudom, malo više, kad sam tek počinjao, to je bilo isto u Zagrebu, i onda su bakte mi dali službu da odnesem đubre na glavnu ulicu. A mi smo imali, nismo imali tu na nekoj blizu ulici, susednoj ulici, nismo imali one kante velike, nego su skroz na glavnoj ulici, a trebali da hodate 200-300 metara. I onda ja jednog vakta smo uzeli te velike crne kese za đubre na glavu, teške, i nosili. I kad smo se vraćali, barem ja sam se osjećao tako pročišćeno i jednostavno ta energija otišla. Znači, fizičko angažovanje u službi Krišne, recimo, može počistiti tu energiju, možemo se osloboditi. Znači, ima toliko puno načina, trebamo probati, eksperimentirati, vidjeti koji način funkcioniše za mene, što trebamo raditi. Pitali su Šrila Prabhupada za razne lekove za to. Recimo, nekad bi Šrila Prabhupada rekao istušaj se hladnom vodom, nekad je rekao jedi manje začinjenu hranu, nekad je rekao angažuj se u nekim fizičkim aktivnostima, potroši tu energiju. Jednom Kitarać Prabhu je govorio, on ga je pitao u vezi seksualne želje, i onda on mu je rekao, že probaj da se baviš sa tim porivom na nivou razmišljanja. Postoji razmišljanje, osjećanje i htenje. To su funkcije uma. Svaka je jača od druge. Razmišljanje, osjećanje i htenje. Kad se pojavi kao misao, tu probaj da se baviš s tim, da kontrolišeš, da sublimiraš.
Nemoj da čekaš da se razviju osjećaj, jer onda će se to razviti u želju i akciju. I bolje ranije, znači kad se pojavi pojava. Ali materijalna energija je vrlo, kako se kaže, tricky, prevrtljiva, prevarantska, mislim, lukava, može nas lako zavesti i malo po malo, mic po mic, i ono kao od nečeg što je malo postane jako veliko. Tako se logično razvija. Tup, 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 i ti vidiš, ja govorim. Otkud ovo? Otkud ja ove situacije? Sve je bilo mirno pre par sati ili par dana. Znači, ta materijalna ima tu moć. Ali jedan od lekova je radi na tome rano, u početku, kad krene. I ovakve diskusije nećete naći ni u jednom yoga klubu, ni u jednom filozofskom društvu, ni na jednom fakultetu. Šta ne? Ima ovakve diskusija. Kod mene ima se, ne znam. Na kojem fakultetu? U životu ima se, ne znam. Ne, ja pričam o drugim diskusijama. Za individualce verujem da ima. Ja sam pravio takve diskusije, ali neću te prekidam. Meni je drago da čujem ako ima. Super. Ali po meni ovo je vrlo otvoreni razgovor. Ovo je vrlo otvorena diskusija, zato što ako imamo tabu teme i ako skrivamo probleme i izazove sa kojima se suočavamo, koje nam je Krišna dao, onda naš napredak neće biti stvaren. Naš napredak će biti možda s polja. Možda ćemo neku reputaciju imati, ili ćemo misliti da smo neko, dok možda drugi neće misliti to. I parat ćemo sami sebe. Zato je važno naći načine za nas i za druge, ako smo u ulozi savjetnika, da kako transcendirati, kako se pročistiti, kako napredovati, kako primeniti šastre na našu uslovljenost, na našu situaciju i na taj način napraviti stvarni napredak. Hare Krishna. Koju terapiju predlažeš istraumiranim žrtvama fanatika? Wow. Ovo je precizno pitanje. Prženje. Prženje. Jako precizno pitanje. Prvi korak je oprostiti. Oprostiti im, shvatiti da to nije slučajno, na neki način Krišna ih je poslao u tvoj život. Test za njih, test za tebe. Tu se oslobađaš puno negativne energije, otrova iz srca. Znači, taj oprost, to oproštenje je čisto sebična aktivnost. Ti ne opraštaš njima zbog njih. Možeš i zbog njih, to je lepo i vrlo milosrdno, ali prvo opraštaš zbog sebe, jer ne želiš da imaš tu vrućinu u srcu. To bi bio prvi korak moj. Prvo mu oprostiti. Druga stvar je nikad ne raditi drugima ono što je neko tebi radio. Dobro, to je ono, čisto, to je lekcija iz tog iskustva, koja je važna. Prosto nisi takva osoba, nećeš što da radiš tu. Dobro, ali za neke je dobro da se spomene, zato što imaju možda osvetničkih tendencija. Ili nesvesno poprime taj mentalitet, znaš, oni zlostavljači zlostavljaju zlostavljanje. Mislim, zlostavljani zlostavljaju kasnije. Da, zlostavljani zlostavljaju druge, da. Onda širiti kulturu koja nije kultura fanatizma. Širiti kulturu kroz svoje propovedanje, kroz individualne razgovore, kroz svoj primjer. Kulturu koja je razumna, fleksibilna, koja
personalno, koje pomaže svakom pojedincu da nađe sebe, da nađe svoj put, kulturu neosuđivanja, takve stvari. Znači, kroz svoj primjer možeš da širiš takvu kulturu. I onda pomoći na taj način da se ne ponavljaju iste greške. Naravno, lično prakticiranje svjesnosti Krišne pomaže u čišćenju svih negativnih iskustava, svih loših iskustava, svih loših osjećaja, znači pravilno mantranje, pravilno čitanje šastra i gledanje sve to kroz tu perspektivu. Prihvatanje raznih božjih aranžmana, pa čak i takvih. Ljudi mi nekad kažu, pa to nije Bog. Zašto ja da mislim da je Bog ljudska glupost? Ali, ako je Bog sarva karana karanam, uzroka, onda je on iz nekog razloga dozvolio da neka zavetna osoba te povredi. I sad ti trebaš da vidiš zašto se to desilo, što možeš toga da naučiš i kako da od toga zapravo imaš veću dobrobit nego štetu. I da li ćeš imati veću dobrobit ili štetu od neprijatnog iskustva, zavisi puno od tvojeg znanja. Zavisi puno od tvoje viđenja dubokog što se dešava. Zavisi puno od tvoje vere da je Bog uzrok svih uzroka i da Bog sve ili koče ili dozvoli. I onda nije tako teško oprostiti. Jer ne gledamo lično kao, aha, ti si me oprostio, ti si me povredio, nikad ti neću oprostiti i da Bog da i ti bio ispovređivan na isti način ili crko da Bog da. Da? Možda nema, znači nije uvek pitanje to da ti nisi oprostio toj dotičnoj osobi, nego recimo ti imaš kao neke sećanja ili kako se kaže, kao osjetljive tačke nakon toga i onda kad doživiš kasnije nešto ili čuješ što imalo liči na te vrste takvih ponašanja i odnosa i čuješ tako neke izjave, onda već ti se diže kosa na glavi i da će ti da pobegneš ili nešto da, ne znam. Da. Znači ne veze s tom osobom, si kao ti si toj dotičnoj osobi oprostio, ali slične, sve vrste sličnih ponašanja te negde onako kao da si postao alergičan. Da. Pa, ja mislim tvoja praktika od svjesnosti Krišne će te osnažiti u tolikoj meri da ćeš moći da primetiš i percipiraš takve fenomene, takve pojave, a da te oni ne pogađaju. Toliko. Ili možda i na nekim višim nivoima uopšte da te ne pogađaju. Znači, opet dolazi to od te unutrašnje duhovne snage. Primijetila sam, na primjer, kad imaš neku podršku sa strane drugih ljudi koji su nefanatični i normalni i podržavaju te, onda imaš snage i onda jednostavno bilo šta ovako, to ti kao talasanje na vodi i ne remeti tvoje neko. To je super. Znači, kad znaš šta je istina, kad znaš šta je razumno, kad znaš šta je u redu i da znaš da to podržavaju osobe koje su razumne, onda ti to lakše da tolerišeš ili da se baviš sa nečim, sa nekakvim ponašanjem koje liči na tvoje negativno iskustvo od ranije. On je digao ruku, možeš ti posle njega. Na samom početku tvoje lekcije si rekao da ti se javio jedan bhakta, odnosno da ti je prišao i rekao je da je probao sve načine da se oslobodi požude. Mene interesuje šta si ti njemu preporučio? Jesi razgovarao sa njim direktno ili si... Da. Nisam još ništa konkretno preporučio. Još razmišljam kako da... šta da preporučim. Jer situacija je bila takva da nisam mogu to ništa da kažem, samo sam slušao. I na neki način još razvijam odnos sa tim bhaktom da možemo pričati o duhovnim stvarima bez neke tenzije.
Ne možemo pričati o šastrama, ne možemo pričati o duhovnim lekovima. Jer na neki način taj bhakta je ipak nov. I onda ne mogu samo reći, znaš šta, probaj ovo i probaj ono, nego treba vidjeti šta mu kad mogu reći i na koji način. Jer hvala ti puno, sad si me doveo do nečega što je jako važno i što nisam donio da kažem, ali zahvaljujući tvom pitanju ću reći, ako želite biti uspešni u propovedanju sebi i drugima, jako je važno da šta god kažemo ima smisla za osobu koju pričamo. Znači da može da razume, da može da se poveže s tim što vi pričate. Ima jedna fantastična izjava Šrila Prabhupada koja to podržava, pismo Sankarshan Prabhu, kaže zrelost bhakte će se pokazati po tome da može da priča na takav način da ljudi pozitivno prihvataju istinu. Razumeš? Znači, ja ne mogu samo da mu kažem pardon i on nek se češka sad. Ako nam je rekao kako sad da to izvedem. Nego ja moram da mu kažem nešto što ima smisla, u što on ima ipak barem inicijalnu veru da možda će funkcionisati. Ima podsticaj da proba. Ako mi ja kažem recimo mantranje lek, ali pažljivo mantranje. Ja sam probao već. Mislim, mantranje pažljivo. Jesam. Koliko pažljivo? Pa ne znam. I tako dalje. Znači, reći nešto što će imati smisla, reći nešto što zvuči moguće, ne reći nešto što zvuči verovatno za njega. I može da proba, da vidi. Znači, to je po meni ekspertiza vođenja, usmeravanja, propovedanja, mentorstva, da pomažemo osobi da nađe način da ona napravi jedan korak napred. I ako pogledamo instrukcije gurua danas, kao što sam na početku spomenuo, dođe par iskreni bhakte kod gurua koji su već inicirani, već su dali zavet i kažu ne možemo da sledimo jedan princip. I onda guru kaže do your best. Uradite ono što je najbolje, pokušajte da smanjite, pokušajte da nađete aktivnosti koje će vas jako zadovoljiti, tako da vam to nije glavni fokus u životu ili glavna stvar u vašoj vezi. Probajte zajedno, radite neke stvari. Juče mi jedan bhakta rekao da se suprugom je radio na članku i to je bilo toliko zadovoljavajuće. On je napravio članak, ona ga iskorigirala, ulepšala zaista, pojasnila, napravila ga da bude jasnije. On je uradio glavno telo članka i rekao mi je osjećam da moja veza s mojom ženom je još jača, jer smo zajedno napravili lepu službu za Krišnu. Znači, sve je individualno. Treba naći način za svakog pojedinca. Zato ja stalno insistiram da se razvije mentorski sistem, da postoje bhakte koji uče coaching, koji uče da mogu ljude voditi. Zato što onda će moći za svakog pojedinca s kim se sretnu da pomognu tim osobama da nađu svoj put, svoj način i nadu da ja mogu ići napred, ja mogu ovo, ja mogu ono. Pa ne da gradimo društvo foliranata, prevaranata koji se pretvaraju da su jako napredni bhakti, koji ono što je najgore je da lažemo sami sebe. Ja sam ovo, ja sam ovo. Tako da, lažemo sami sebe. A što lažeš druge? U stvari druge je puno teže prevariti nego sebe. Zato što drugi vide. Drugi vide. Eto taj primer. Neko je jako odgojen, nikako neće da promeni narandžasto, a sve žene vide. Ili većina, neki ne gledaju možda. Tačno vide, ovaj čovjek je jako vezan. I on to neće da prizna sebi. I onda nekad neće da prizna ni guru i guru kaže, ok, budi orange, budi naranđast. I onda jednog dana ta naranđasta boja postane crvena. Počne da gori. I onda on ili nestane, ili prizna sebi i onda kupi barikinu.
I onda, ja se sjećam, ja sam bio braničar jako kratko. Ja sam stvarno, možda godinu dana. Ali znam kad sam obukao belo, bilo me sramota. Prvi mjesec, dva, dok se nisam navikao na to, više nisam gledao na boju, ima toliko služno. I onda kao, jao, ovo je degradacija. U stvari nije, vidiš, bramačar i grihasta, vanaprasta sanjas. Kad bi bio grihasta, moraš biti poprilično jak, ako hoćeš biti pravi grihasta. I na taj način naš iskon je kao jedan veliki teatar gdje ima raznih vrste glume. Ali ja volim kad sretem nekog, ja sam u Zagrebu, imam partner koji nema maske uopšte. Bakti koji ja znam većina, ne mogu da kažem da imaju maske, ali ovaj ima još manje od toga. Neko ko nema maske, mislim, to je tako nevjerovatno. I sad, ako neko nema maske, to ne znači da je on Paramahamsa. Može imati neke svoje koncepcije koje ga još drže prikovanjem za materijalni svet. Ali barem je sposoban da bude pošten. I onda ima šanse, ako otvori uši, ima šanse da sledi, da napreduje, da se pročisti. Jedna stvar nedostaje u našem pokretu, a to je povezivanje sa sobom. Jer mi živimo i ono kao, čekaj, što treba sad, ovo treba raditi, pa ono i tako dalje. Ali ko si ti? Ja sam u Zagrebu imao seminar 2 dana, Gita za vaš uspeh, kao što smo i ovdje imali, tamo malo drugačiji bio i malo kraći. I onda sam pitao Bhakte, zašto ti veruješ u Krišnu? I onda oni kažu, šastar nešto. Kažem, zašto ti veruješ u Krišnu? Ti lično. Pa mi citiraju ovdje. Ja kažem, ne, zašto ti lično veruješ u Krišnu i u šastri? I onda smo došli do, ja sam insistirao, 5 puta sam pitao, i onda smo došli do nekih personalnih odgovora. Kako su bili? Ja lično verujem u Krišnu, jer sam imao realizaciju, da, recimo u Bhagavad Gitu, realizaciju da ono što piše u njoj funkcioniše u praksi. Probao sam nešto. Ja verujem u Bhagavad Gitu zato što kad gledam svet, tačno vidim da postoji gune. Znači gledaš kroz oči Bhagavad Gitu. Tačno vidim da postoji gune. Onda ja, Akrura Das, verujem u Bhagavad Gitu zato što ona je knjiga koja za mene ima najviše smisla. Ja nisam 1000 knjiga pročitao u životu, ali možda oko 100 jesam, ili 108. Ja nauku duši. Ma mislim za sve knjige koje sam čitao. Ovdje imaš, ovdje sve što je opisano ima smisla za mene. Ja nisam našao nešto što ima više smisla. Recimo, ako budisti opišu svet, onda tu fali nešto. Ako čitam Bibliju, tu mi fali nešto. Ako čitam Kastanedu, tu mi fali puno. Ako čitam Živorada Mihajlovića Slavinskog, tu mi isto fali puno. I ako čitam Vladetu Jerotića, tu mi isto fali puno. A ovdje je jedno kompletno objašnjenje sveta, života, naše egzistencije i tako dalje. E sad, moram priznati da u početku mi se nije sviđalo. Zvučalo me istinito, zvučalo me logično, ali mi se nije sviđalo da je neko drugi u položaju Krišne. Kao Michael Jackson. Kaže, ovo je sve super, samo bi ja volio umjesto Krišne da budem. Bio jako iskren. Znači, smetalo mi što stalno na svakoj stranici piše svevišnja božanska osoba. Pa dosta. Puno je, previše. A lepo yoga, vrlina. Ali služiti Boga, on je vrhovni uživalac. Mislim, malo tumačno. Čista, neokaljena zavist. I ljudi kažu, meni ne treba guru.
meni ne trebaju šastre, ja sledim Boga u srcu. Ja sledim na... Vi kažete da je taj Bog, na duša Paramatma. I zato što šastre znaju da će biti takvih ljudi, šastre kažu Sadhu, šastra, guru, vakja, čitete, korija, ajkja. Kako ćeš znati da ono što radiš je u redu? Slediš sadue, šastre, svete spise i guru. I da vidiš da li sve ono što kažu je isto. Da li ono što kažu je isto. I uporediš. Imaš trostruki način provere. To je još jedan od razloga zašto verujemo u ove knjige. Znači, personalno pitanje postavite sebi. Ko sam ja? Šta ja radim u Iskonu? Ja pripadam u pokretu ili ne? Koja je moja uloga? Kako ima veze sa Šrila Prabhupadom? Da li uopšte ima veze sa Šrila Prabhupadom? Kako ima veze sa božanstvima, sa Krišnom? Da li mi se božanstva osmehuju ili mi se mršte? Juče sam bio u jednoj bakte i bilo mi je jako teško i gledao sam božanstva i levo je Nityananda, tako? Zavisi s koje strane gledaš. Odavde. Levo je Nityananda. Da, Nityananda bi se osmehivao, a Chaitanya je bio ozbiljan. Ja sam mislio šta sad ovo znači. Znači, kakva je naša veza sa božanstvima, kakva je naša veza sa baktama, da li ikome verujemo u Iskonu ili na planeti Zemlji. Bio je seminar o poverenju. Krišna. Seminar o poverenju. Kad čuješ taj seminar, vidiš da poverenja nema nigde! Nigde! Ne samo u Iskonu, nigde! Na planeti Zemlji ili u univerzumu. A Prabhupada je rekao, gradimo ovo društvo na osnovu poverenja i ljubavi. Znači, ne možemo više... Meni je ranije supra govorila, kaže, ti nisi povezan sa svojim, ti si negde gore, ali nisi povezan sa svojim telom, nisi povezan sa svojim potrebama, si negde... kao negde u umu i ja znam, znaš, ja uvijek sam na kompjuteru ili nešto bilo. I onda pravo, ovaj moj guru za hranu mi je rekao, slušaj svoje telo. Nekad, znaš, ne primetiš da te nešto boli dok ne počne užasno jako da boli. I onda kaže, ja, doktore. Ne primeti, jednostavno, ne slušamo telo, ne posmatramo šta se dešava u umu, da li je to okej. Ljudi misle da to sam ja, ovo sve što se... Nisi to ti. Verujte mi, jedan od najvećih delova moje službe je da kažem ljudima da oni nisu Što mračno ti? Ne vidi. Da pišeš? Da. Sad ste vi na sceni, ja sam u publici. Imate super osvetljenje. A ovo je baš prijetno. Zašto da budem u braku? U braku? U mraku. Ali mogu se njih pitati da li mi je okej? Pa svi volimo svetlost. Wow. Da li je okej da ste tako pod reflektorom, tako izloženi svetlosti? Pod reflektorom se kaže, upereni u vaše oči, kao na ispitivanju. To je ogroman problem. Verujte mi, naći sebe nije lako. A ja mogu pomoći. Možemo pričati i da vidimo ko si ti. O, sam Bakta! Bakta? Šta to znači za tebe? Pa ono, imam džapu i jedan prasadam i kažem Haribol.
I kad vidim gornji taj, bacim se u prašinu. I plašim se pakla. To dosta. Definiciju identiteta. A kakav je tvoj odnos sa tobom? Pa retko se gledamo ogledalo. Ne volim onog tipa tamo. S druge strane. Mislim, on je totalni promašaj. Ko me pitao? Pitao me Upananda, on je bio moj dijagnostičar. I imao je napravio celu moju dijagnozu. Mislim, ta dijagnoza nije samo fizička. Rekao mi, još uvijek imaš straha i gneva u sebi. Ja kažem, a gdje je vezanost? Ja? Pošto ima vita raga, baja, kroda u 10. stihu 4. Šalio sam se s njim. Ja kažem, pa mislim, Hare Krishna, pravo. Još uvijek, on je to otkrio na neki način. Još uvijek strah i gnev. Ja se razmišljam, nisam nikog ljubio. Ali možda imam, ne znam. Strah isto postoji. Strah od pada u maju, strah od smrti, nekad strah od vlastitih osjećanja prema ljudima, jer tendencije se vezu. Onda strah imam jedan strah, a to je da ne povredim druge. Da ne povredim druge. To je možda jedan od najvećih. A kad se to desi, to je gore od pakla. Krišna te rasturi u Parampačat. To je no za mene. Barem za mene, ne znam za vas. Možda neko možda povredi i da nastavi dalje da šmrće. Ali ja, ako to se desi, onda jako sam vrlo oštro kažnjen od strane svevišnje božanske osobe. I zato sam zahvalan, mislim. Jer onda, znači da ću to izbjegavati. Škola teških udaraca. Znači, nije nekad loše otići kod doktora, kao što je Upananda Prabhu, koji je vrlo suptilan doktor. I onda vidjeti šta, uzeti neki aparat, malo izanalizirati šta se tu dešava, koji itis imamo, diabetes i ostalitis, artritis. Da malo vidimo gdje smo i šta smo i tako. Ja pitam Bhakta na Facebooku, koji je tvoj cilj i gdje si ti sada u odnosu na tvoj cilj? Većina ljudi uopšte ne razmišlja o tome. Prvo ne znaju koji im je cilj, a ako znaju, nemaju pojma gdje su u odnosu na taj cilj. Kao kad idete na izlet, kako se zove, izlet ekskurzija, pa onda imate one neke izviđači što rade, one neke šetnje pa idu, pa kako se to zove? Skauti, kako se zove, trekking, tako nešto. I onda ljudi koji to rade, ima dve vrste ljudi. Jedni znaju gdje su, ali ne znaju gdje treba da idu, a drugi znaju tebe idu, a ne znaju gdje su. Tako većina ljudi su u tom položaju. Mi možda znamo da treba da idemo do Krišne, ali nemamo pojma gdje smo. Mislimo da smo možda negdje više ili niže nego što jesmo. Zato nije loše porazgovarati sa baktama i onda vidjeti gdje smo. Tako da znamo kako dalje, koji je sljedeći korak. Mapati Prabhu, si Libro? Ja sad da kažem jedan primjer što mi se desio sa duhovnim učiteljem Jayapataka Maharajom na kampu. U vezi povezano sa tim fanatizmom i sa tom Vrindavanom tom sobom, što je Bhaktisiddhanta Sarasvati dozvolio, preporučio. Tako sam čuo. Meni se desio jedan primjer, to je bilo pred 2-3 godine na kampu. To je Krišnina kujna, tu kuju za Krišnu. I onda se pojavila jedna devojka i kaže, hoću da skuvam kafu. I sad Vrindavanu? Ne, ovdje na kampu. I sad ja se bojao da je ne spržim, ja sam rekao, može da skuvaš kafu, on se bojao da mene ne iskritikuju, što sam dozvolio da on skuva kafu. I sad čekao sam da me neko, ja sam čak molio Krišnu da što preskuva kafu. I onda
izlazi iz kujne sa svojom čašom kafe i ja pitam koliko često dolaziš na kamp, kaže ja sam tu drugi put i dolazi Guru Maharaj. I ona stoji sa šovom kafe ispred kujne i Guru Maharaj pita, kaže odakle si, iz kog mesta, i on kaže negdje iz Hrvatske i kaže hoćeš da dođeš u Majapur da učestvuješ, rekla je da je slikarka, hoćeš da dođeš u Majapur da učestvuješ na slikanju Majapura, on kaže neću. A onda je Guru Maharaj rekao popij kafu da ti se ne ohladi. I onda meni pao kamen sa srca. Ja se nisam tužio, mene niko nije kako je smešno. A on je jako milostiv. Kako milostiv, Da. To mi se desilo, ja mislio sam pogrešio sam, mislim tu se kuva za Krišnu nisam. Si mislio Maharaj će uzeti kafu i... Pa nisam očekivao, mislio sam da sam nešto zabrilio, ne nešto već da sam zabrilio. Da. Hvala ti puno, jako lep primjer, jako lepa priča. Ima onaj primjer za koji ste čuli, Šrila Prabhupada naišla jedna jako atraktivna žena, ne znam da bili minisutni ili ne, ali uglavnom atraktivna frizura. I onda ona je nešto bila na toj jutarnjoj šetnji ili nešto tu oko Šrila Prabhupada. I onda su bakte gledali kako će on s njom, mislim jako našmikan, tako nešto. I on je rekao da ima jako lepu frizuru. Rekao da ima jako lepu frizuru. Znači on je s njom imao relaciju tu na tom nivou gdje ona jeste, jer njoj je očigledno bilo jako značajno da ima, ne znam, punđu, kako se punđu, i da bude lepo ukrašena i obučena. I onda je on započeo razgovor tako što je, onda kasnije je naravno počeo na filozofiju, ali prvo je nije rekao ti si debel u maji, što uopšte nosiš takvu kosu, što je mogo lako da kaže kao guru, koji je realizirao apsolutno istinu. Nego je rekao imaš jako lepu frizuru. Ali Šrila Prabhupada, ja verujem kad Šrila Prabhupada neko mi kaže da ima nešto lepo, on je svestan, to je deo Krišnog obilja. Krišna kaže sve što je sjajno i obilje, veličanstveno, svo obilje koje možemo naći u svetu, je samo mali deo Krišnog obilja. Tako da možemo ceniti sve materijalno obilje kao deo Krišnog obilja. Znači, dublje razumevanje šastra dovodi do manje fanatizma i dovodi do efikasnijeg pomaganja ljudima. Ne želimo kompromise, ne želimo devijacije, ali fanatizam koči ljude na putu duhovnog napretka. Krutost, kockastost. I zato je jako važno mentorski sistem da može s nekim da pričamo otvoreno, da kažemo sve. Meni nekad, mislim, ja uglavnom pričam s ljudima o njima. A nekad se Krišna pošalje neko da me pita nešto o meni. Meni uglavnom ljudi ne pitaju kako si ti, šta tebe muči ili šta tebe inspiriše. Dobro, za inspiraciju da me ne pitaju, ja uvijek pričam o tome. I onda nekad Krišna pošalje nekoga, nije važno da li je mlađi ili stariji, pita me, a kako si ti? Šta pitaš? Mislim, stvarno hoćeš da znaš ili samo pitaš onako u prolazu? Pa da, hoću stvarno da znam. I onda ja kažem, počnem da govorim dublje iskrenije, i ako ih više zanima, kažem mi više. Čak nije ne gledam manje više koje s druge strane. Ali dubok razgovor za svakog je značajan, pa čak i za nekog ko olakšava duboke razgovore. I onda pomaže jako puno. Ima par bakta koji postave takva pitanja, nekad kad se čujemo i onda... Ja se trgnem nekad kao, čekaj, ja sam mislio da ćemo u vezi tebe. I onda me natjera da duboko razmišljam o tome šta radim, gde idem i tako dalje. Izvoli. Htio sam te pitam, rekao si na početku da je svaki stih Bhagavad Gita meditacija za sebe. Da stihovi nisu povezani. Jesu, to ne isključuje da je svaki meditacija za sebe. Jesu stihovi povezani i možemo ih proučavati kao kroz taj kontekst povezanosti, a možemo se fokusirati na jedan stih i kao što je Šrila Prabhupada u komentaru
u biti dao meditaciju na taj stih, u suštini dao meditaciju na taj stih i fokusirati se na značenje jednog stiha. Ali ako proučavaš stihove u kontekstu povezanosti sa drugim stihovima, to je onda još ekspanzija tvog studiranja i daje ti više zadovoljstva, više intelektualne bogatstva, više razumevanja, tako da je to isto. Kad vidiš kako Krišna priča sistematski, kako postepeno vodi Arjunu, kako objašnjava razne kategorije, to je divno putovanje, studiranje šastra. To stoje nivoji proučavanja Bhagavad Gita. Studiranje Bhagavad Gita. Da. Ima toliko tih bhakti šastri seminara i ja mislim da bhakti koji poučavaju sve dublje i dublje ulaze u Gitu. Oni koji poučavaju specijalno, jer stalno poučavaju isto, ali proučavaju i razne aspekte Gite i nekad i od Ačarija još razne uvide nalaze. Kao Adipuruša Prabhu. I onda spoznaješ neograničene dimenzije Bhagavad Gita. Bhagavad Gita je nerazličita od Krišna, a Krišna nema ograničenost, on je neograničen. Pomenuo si teme, da su izvodili teme iz stihova Bhagavad Gita. Šta to znači da su izvodili teme? Naprimjer, da li imao porodici, da li imao ošamu? Ima tema, ma ne samo iz Gite, to se izvadi iz svih Prabhupadovih učenja. Na tom websajtu, vanipedia.org. vaniquotes.org. Vanipedia je još veći projekat, Vaniquotes je deo. Znači vani citate. Vani znači instrukcija. Da li mi ima nedovoljno čitamo Bhagavad Gita? Šastra. Da, definitivno. Reci. Da, pa interesuje me šta je taj strah od povređivanja drugih. Ako mi se priča da je tvoj lično najsnažniji strah ili najosvešćeniji, ajde ne znam. Šta? Šta je to? Kako on izgleda, koji je njegov oblik, kako se on manifestuje? Strah od vređanja drugih. Isto, da, ali ne strah od povređivanja drugih. Da, šta je to? Da povrediš osjećanja drugih. Pa da govorim tako, da kažem nešto grubo, što bi povredilo drugu osobu. Jer verujem da ako sam pažljiv, da ću moći reći čak i duboke stvari, čak i teške stvari, čak i velike istine ili neku istinu koju osoba mora da čuje, ali način na to da to kažem i kontekst u kome to kažem je izuzetno važan i utiče na to da li će osoba biti povređena ili ne. Znači moja pažljivost. Iz kog mesta u srcu ja pričam? Da li pričam iz neke arogancije, ponosa, zavisti, mržnje, gneva, ili pričam iz ljubavi, topline, ljudskosti, želje da pomognem. I na Facebooku, ja imam 3 Facebook stranice, jedna se zove Gita Coaching, druga se zove Gita Coaching Group, a treća se zove Gita Coach. Gita Coaching je moja personalna stranica gdje opisujem svoje putovanje kao coach. Gita Coaching Group je stranica gdje imamo 6 tema u godini. Svaka 2 mjeseca nova tema. Sad upravo završavamo danas sa temom koja se zove Koristi pozitivan govor. O tome smo imali seminar, ako se sećaš pre nekoliko mjeseci ovdje. Koristi pozitivan govor. Onih 6 tema koje sam vama držao, a sada su postali 6 tema koje su za celu godinu na Facebooku. Od sutra počinjemo temu Osloboditi potencijal uma. I tu smo, ako pogledaš na moj Facebook, možeš vidjeti puno informacija o čistom govoru, ljubaznom govoru, pozitivnom govoru, i šastra, i razne lične realizacije moje i onih koji su članovi grupe. I po meni jako je važan stih, možda jedan od najvažnijih za mene stihova iz Gite je 15. stih 17. poglavlja, koji ide ovako. Ću vidjeti da mogu da znao što reći. 17. stih, vrste vere. 17. poglavlje, vrste vere. 15, 16, 18. Evo 18, ne, 16, 17.
Znači, taj stih govori o strogostima govora, opisuje se strogosti u vrlini, strogosti tela, strogosti govora i strogosti uma. Govorenje istinoljubivih, prijatnih i korisnih reči koje ne uznemiruju druge i redovno recitovanje vetskih spisa predstavljaju strogost govora. Znači, riječi koje ne uznemiruju druge. To je, da pokušam, slijedimo ovaj stih. Tvoj strah jeste da ne izgovaraš reči koji će uznemiravati druge. Da. Na neki način. A recimo šta je sa onda onima koji žele da budu uznemireni? Ko želi da budu? Pa ne znam ko želi da budu uznemireni. Pa ja dosta često nalazim na ljude koji žele da budu uznemireni. Ovako? Ono adrenalina. Ja nisam... Pa ne to, više da se suoče sa nekim svojim možda lažima, neistinima, da je neko razbije taj. Ja nisam naivan i sentimentalan. Mislim, sentimentalan, ja sam poprilično, ali nisam naivan i nisam sentimentalan u toj meri da, ili ne znam, vezan za popularnost, u toj meri da želim zadovoljiti svakoga. Ja se nekad šalim da lekcija je uspešna ako na kraju lekcije ljudi žele ili da te ubiju ili da te poljube. Kiss or kill. Kad sam bio u Portugalu, ako odete na moj Facebook, imali smo namahata program pored jezera u parku i neki dečak se pojavio, onako 9-godišnji, onako čutno slušao, prevodila me matići na masi. Na kraju lekcije je došao i poljubio me. A imao sam iskustvo na nekim lekcijama da neki ljudi su bili jako uznemireni. Čak sam dobio jako pogledne reči kao nagradu. Ne na lekcije, pa na Facebooku. Jako ih je uznemirila moja lekcija i verovatno mislim da pričam gluposti. Moj strah u vezi nepoveđenja drugih ima veze s tim da ja želim biti siguran da govorim istinu, da govorim na temelju svoje spoznaje, ne samo teoriju, i da govorim iz mesta u mome srcu koje je pravo, mesto gde je ljubav, gde je pažnja, gde je želja da se pomogne, a ne neko drugo. I ako sam ja to napravio, onda verujem da će seme spiritualnosti biti posejana i kogod je receptivan prihvatit će, imat će dobrobit. I nije moja odgovornost ako će neko drugi biti uznemiren sa time. Ako sam ja odradio svoj deo. Da, dobro. Mislim, ja tebe potpuno razumem o čemu pričaš. To što se slažem s onom, zato te možda i pitam, šta je tu onda strah? Znaš, ti recimo si jasno sad izneo da tu nema straha u stvari. U tome što si ti sad rekao, ti nemaš straha da pričaš iz svog srca, pričaš u jasnom kontekstu svog znanja, iskustva, ne pokušaš da manipulišeš, ne ideš ka tome da imaš dobit neku popularnosti u neku, kažemo, u nekim zemaljskim zadovoljstvima Maje, nego jednostavno govoriš zato što nešto govori iz tebe, ajde, da na taj način kažemo, neko svevišnje znanje. Šta je strah? Da, i sam interesuje šta je tu strah, jer ja nisam... Pa strah je da ne delujem ovako kao što sam opisao. Ove 3 poenta. Jer nisam uvek u takvoj svesnosti, nekad mi je glava... To je to. Ono, nekad mi je glava u nekoj guni ili pod utjecajem neke gune i onda ja nekad... Razumem. Izlanem nešto što mi je žao posle. Da. Zašto sam to rekao? Onda se izvinim. Sada razumem. Ako se ne izvinim, teško meni. Mislim, to je moje iskustvo. Tako je. Krišna kaže, moram da se izviniš. A kako to funkcionira? Što je griža savest? Da. Nije to griža savesti, to je griža moje utrobe. Pa dobro, tako se manifestuje. Šalim se. Možeš ga nazvati griža savesti, samo kod mene je to veoma snažna fizička senzacija. Kako mi odnosu ta naša savest sa naddušom? Pa pravo kod objašnjava to. Da savest dolazi od nadduše, osjećaš za ono što je, što nije. Ali, interesantno istraživanje smo napravili o intuiciji. I jedna mladić iz Australije koja je vidovita, ali posle bakta, ljuda za kirtanom, kaže, dosta mi je ovog lečenja, leči ljude na vrlo suptilan način. Vidovita, psychic, healer, iscelitelj.
i žena je luda za bhakti jogu. Ja, i kaže, ona isto ima jaku intuiciju. I ona vidi tvoju auru. Može ti kaže kakvu ti energiju zračiš. Anyway, i ona mi je rekla, tražila me citat o intuiciji od Prabhupada i ja sam poslala i izabrala je nevjerovatan citat. Mislim, tačno vidim da ima kompas. Tačno zna šta traži u vezi intuicije i šta je falilo u njenom razumijenju intuicije. I Šrila Prabhupada, ljudi kažu, mene vodi intuicija. Šrila Prabhupada kaže, intuicija tvoja, dobiješ intuiciju u skladu sa svojim željama. Znači, svaka intuicija nije čista poruka Boga, nego zavisi od tvoje prikrivenosti, zavisi od tvojih prekrivača, guna kojima smo, koliko će ta intuicija biti čista. Savest dolazi od naduše. Osjećaj za to šta je ispravno, šta nije ispravno, šta treba uraditi, šta ne. Mene ljudi nekad nazovu i pitaju me kad treba napraviti velike odluke. I onda ja moram da budem kao provodnik neki, kao kompas, da vidimo šta je najbolje, šta Krišna želi. I ja postavim par pitanja da vidim da li na temelju odgovora možemo doći do zaključka šta je sljedeći korak. Evo jedan primjer. Sad se pre neki dan desilo. Juče. Kaže, sviram u orkestru, ali hoću da idem u hram na nekoliko mjeseci. Sad mi se nudi orkestru prilika da dobijem još neko mesto da sviram. I ja kažem, ti hoćeš u hram, da li si siguran da ćeš ostati? Nisam. Šta se dešava kad ne možeš da ostaneš u hramu? Ostanem bez posla. A pitanje je bilo da li da zadržim posao, pa da samo odem, ne znam, na određeno vreme u hram, ili da odem na 2-3 godine, da si uzmem, da dam otkaz, i odgovor je vrlo jasan. Ako ne znaš da ćeš ostati 2-3 godine sigurno, ako se može desiti da bude kratko, logično je da ćeš zadržati posao. I da ćeš tići u hram manje nego što si planirao i da ćeš grabiti priliku da ideš koliko god je često moguće. Znači, to je poprilično velika odluka, da li dam otkaz ili ne. Mislim, radi se o materijalnoj egzistenciji opet. Ali ima jedno Prabhupadovo uputstvo. On kaže da mi ne trebamo da napuštamo dužnosti svog zanimanja koje imamo, sem ako ono nije vezano za greške delatnosti. Dobro, ali taj bakter želi da iskusi hramski, već mu je dosta cigu ligu